Nastavljamo naš jutarnji program. Kao što vi svi dobro znamo, nedavni poplavni talas za sobom je ostavio velike štete i na putevima i na mostovima širom Srbije. Naša gošća Zorana Mihajlović je ovih dana unazad bila na licu mesta. Šteta je evidentirana. Ministarka, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Voda se povukla i šta je ostalo? Šta je ostalo? Videli smo u Ivanjici, si govorila o... Građane su upozoravali da će doći pomoć, da će im život biti snošljiv. Pa mora da bude. Država je uz svoj narod i uvek će tako biti. U svakoj varijanti, pa i u varijanti kad se dese poplave. Ali stvarno je teško. Naravno da je glavna tema uvek svuda i COVID, odnosno virus i protesti i sve, ali ljudi moraju da imaju i puteve i mostove. I kad uđete u Ljuboviju, dakle, jedan most koji je potpuno srušen, dva koje su gotovo 70% uništena, u Ivanjici, u Bajnoj Bašti, gde god se nekako okrenete ili dole, dakle, kao moru i Majdanpeku, onda vidite u stvari da to je osnovno što ljudima treba put. Mislim, nisu male štete, 3 milijarde dinara su štete od ovih poplova i uglavnom su u pitanju mostovi koji su, recimo, pravljeni pre 40 godina. Dakle, nisu to neki novi mostovi. Nisu novi mostovi otišli? Ne. Nešto što ste radili prošle i... Ne, sve što je staro, staro je u stvari otišlo, zato što smo mi nakon onih poplova 2014. potpuno izmenili zakone i sve gledajući da to bude... To je regulisano. Ono što je regulisano, zato smo i promenili zakone, podigli smo sve naše mostove i puteve, sve novo što se radi, gradi se prilično iznad svih, vodeći računa naravno o stogodišnjim vodama. Tako da su ovo stari mostovi, ali svejedno. Neki ljudi, na primjer, taj put od Majdanpeka ka Žagubici, već od danas, evo, od ponedeljka, od danas ljudi će moći da idu tim putem. Mi smo napravili devijaciju, most ćemo napraviti u narednih meseci i po dana. Dakle, neće ostati ništa razrušeno, da nije popravljeno, bilo da je most, bilo da je put. Nekako uvek na jedno slovo dolazi drugo. Videli smo situaciju, kao što ste rekli, sa koronavirusom. Nikome ne pada lako, svi se bore za zdravlje, za život. Onda se da se poplave, opet je priroda u pitanju. Dakle, nešto na što ne možemo da utičemo, ali moramo popravljati. Ovo sliko mi vidimo ove strašne zaista scene. Videli smo ne samo most, ali poplave. A ljudi ne znaju šta im je gore, da li poplave, da li korona. Obično dva zla dođu zajedno. Mislim, u pravu ste vi tu, ali kad kažete ne možemo da utičemo na prirodu, negde mi prirodu ukrotimo. Dakle, Grdelica je bila primer kako smo ukrotili prirodu, a negde prosto ne možete da znate šta će da se desi. Mi nismo mogli da ovde spasemo ništa od ovih mostova, to jesu stari mostovi, ali mnogo važno da je država jaka i da država... I važno je da smo dole sa ljudima i da kažemo mi ćemo to u narednih par meseci sve popraviti. Neće se ući u zimu, a da ljudi nemaju put i most. To je u suštini najvažnije. Najvažnije za sve njih. Kako se ljudi osjećaju kad im je voda odnela sve što su imali, kad ne znaju kako da pređu na drugu obalu? Pa dobro, mi smo imali prilike to da vidimo 2014. godine i bilo je stvarno jako teško. Prvo je bilo neverovatno da gledate kako voda nadire. Dakle, nama se dešavalo da idemo kolima iz jednog mesta u drugo i da više ne možemo da se vratimo. A onda zamislite ljude koji su po kućama pa se nisu možda evakuisali i tako dalje. Nisu ovde samo putevi i mostovi. Ovde ima i kuća. Ima i kuće, naravno, pravljenih pored samih reka, zato što je to negde lepo. A da ne govorimo o poljoprivrednom zemljištu i o svem onome što je uništeno. Ali popravit ćemo i rešit ćemo i ja mislim da to negde... Ali evo, ti si juče rekla da je najviše opasnost od odrona. Kad krene planina, kad se... Klizišta su strašna. Vi da pogledate, na primjer, naši putevi, mi i dalje imamo 100 km puteva koji nisu prohodni iz ovih poplava. I to ne zato što se nešto drugo desilo, nego se desilo klizište. I onda prosto jedan deo puta gotovo uopšte ne pomeni. Jeste, ovo je Bajna Bašta, ovo je kod Bajne Bašte. I sad pola puta, evo vidimo asfalt. Pola puta jednim delom se ide s tom razlikom što će se sad i to zatvoriti, jer mi ne znamo da li može u narednih 7, 8, 10 dana da se nešto desi, da se povuče i ostali deo puta i da neko strada. Evo ovde je otišao i most. Ako se ne vjerujemo, imali smo baš snimak na društvenim mrežama, neko od građana je snima dok se to i dešavalo, videli smo kako je to jezivo izgledalo. Kako naša, mi smo na takvoj inače teritoriji. Srbija ima jako puno klizišta i mi smo čak napravili, mi smo neka klizišta sređivali u 2014. godine. Neka druga nova su se pojavljivala. Treba vreme za to. Treba nekoliko meseci da se klizišta srede. Znači 100 km puteva i dalje je neprohodno zbog
desetak klizišta koje su jako aktivne. Najvažnije pitanje koje naravno zanima sve građane Srbije, da li država u ovom trenutku kada je u velikom problemu zbog COVID-19 i zbog novca koji se odvaja upravo i na testove, na lečenje, ima novca za ove stvari? Pa mora, postoje prioriteti u državi, postoje neke druge stvari koje nećemo raditi, ali smo izdvojili za zdravstvenu bezbednost, izdvojili smo za poplave, izdvojili smo za vanredne situacije. Dakle, tako funkcioniše jedna odgovorna država. Tačno se u nekim trenucima ti prioriteti se menjaju. Jednu stvar smo smatrali da je prioritet prošle godine, ali smo i tada uvek imali jedan deo novca odvojen za vanredne situacije. A ove godine, boga mi, stvari drugačije, upravo zbog virusa i zbog naravno ovakvih stvari. Dakle, ne treba građani da brinu. Mi ćemo sve ovo srediti i nismo bili slučajno i sa izvođačima i sa putevima Srbije i sa predsjednicima opština i to mnogo znači jer se ljudi onda nekako sigurnije osjećaju i na kraju krajeva to je proverljivo, može da se vidi već narednih meseci. SPS ruši Vučića na ulici, a većina iz SNS-a, ministara ćuti, fotografija tvoja i Jadranke Joksimić. Evo sad će... Da, dve žene. Dve žene iz SNS-a. O čemu vi ćuti? Mada si ti davala izjave od početka demonstracije. Pa naravno da jesam. Ne mislim da uopšte su tabloidi ti koji će da određuju negde i naša razmišljanja i otprilike kako će funkcionisati vlada. Mnogo važnija stvar jeste šta je to što se dešava na ulicama. Ja zaista mislim, bez obzira na razne naslove tabloida i trudim se da ih ne gledam, šta se nama dešava na ulicama i šta čine ovi protesti, dakle, u ovom trenutku kada traju pregovori. Ali pak je mi plan u pet tačka. Video si na društvenim mrežama pojavio se nekakav fantomski plan da će da blokiraju puteve, mostove. A to je kako mali Perica zamišlja sve. Nina, bilo je pokušaja pre nekoliko godina kad su blokirali Gazelu. Imali smo mi razne pokušaje. Bilo je toga. Prvo da vam kažem nešto. Sama činjenica da vi u momentu pregovora, kad Srbija treba da je snažna i jaka i kada predsednik Srbije vodi pregovore vezane za Kosovo i da ima jednu opštu podršku i pri tome imati vladajuću, tako i pri tome imati legitimnu podršku. Dakle, SNS je osvojila nemali broj glasova. Dakle, u tom trenutku vi imate situaciju protesta, dakle, da se praktično zaista napada jedna vrsta, znači, politička stabilnost države i na kraju krajeva ko je najistureniji igrač u tome, pa predsednik Srbije, dakle, napada se on. Znači, to čine protesti Srbije u ovom trenutku. Da ne govorim onome što se zove zdravstvena bezbednost i pozivanje ljudi da u doba epidemije, u vreme epidemije budu zajedno i da izlaze. I onda, naravno, imamo huligane koji jednostavno to što rade sa policijom, to je zaista strašno gledati. Vi se jeste oglasili prvenstveno da pozivate sve građane na odgovornost i ozbiljnost, da mora sačuvati ekonomija i zdravlje građana. Dakle, ovo je vrlo jedan nezgodan trenutak za sve ove stvari. Da li je nezgodan i da li je slučajan? Pa ne može ništa bude slučajno, pogotovo vezano za ovo što sam sada rekla. Dakle, ako mi vodimo jedne ozbiljne razgovore kao država i pričamo i počinjemo da razgovaramo o Kosovu u ovom trenutku, onda to i tekako šteti ugledu Srbije. Šteti ugledu Srbije u tom smislu. Šteti ugledu Srbije u nekim drugim smislima. Dakle, u smislu priliva investicije, u smislu naše budućnosti, ekonomije. A sve vreme, dakle, ne želim da prenebegnem i pitanje zdravlja. Dakle, trenutno je zdravlje jeste broj jedan, ali je važna i politička stabilnost naše zemlje. Prema tome, vide se tu inspiratori, vide se tu i političke partije koje pokušavaju se naslone na jednu malu grupu građana. Vide se huligani, dakle, koji iz dana u dan zaista maltretiraju policiju. Policija koja trpi od kamenica do motki do noževa. To su stvari koje, a s druge strane, ono što jeste poruka vlade i države. Dakle, država je dovoljno snažna, nasilje ne može da prođe nigde, pa ne može da prođe ni ovde. Drugo, setite se predsjedničkih izbora, recimo. Aleksandar Vučić je ubedljivo pobedio. I šta smo imali? Imali smo ispred Skupštine istu stvar. Opet smo imali, dakle, ljude koji su svaki dan nešto demonstrirali. Dakle, u čemu je problem? Imamo demokratsku državu, imamo izbore, stranke moraju da izlaze na izbore. Ako neće da izlaze na izbore, ovo nije način, van institucionalni način da rušite legitimnu vlast. To ne postoji nigde u svetu, pa ne može da postoji ni u Srbiji. Ali ovo nije počelo nakon izbora i nakon 60% osvojenih glasova SNS-a. Ovo je počelo kad onog trenutka kad je proglašen uslovno rečeno bojkot. Dakle, oni su opozicijne strane koje su želele, tako je. Oni su sve vreme najavljivali te stvari. Oni su već tako nekako želeli da... Ne, aktivan bojkot, sve ovo su najavljivali. Čak je bio jedan pokušaj dan uoči izbora da oni na stepeništu
naprave novi parlament, novu vladu. Jeste, bilo je i poziva da se pravi i tehnička vlada i parlament. A i sada su ti pozivi. Ali da vam kažem nešto, vi sad ovde imate situaciju da političke partije koje su bojkotovali, nisu htjele da izađu na izbore, sad bi da budu deo neke vlade. Ili imate one koji su, dakle, učestvovali na izborima i ispod svakog cenzusa se pojavili i oni bi da budu deo vlade. Pa ne razumem, nađite mi jednu zemlju u svetu gde je to moguće. I na kraju krajeva, znate šta, postoje ljudi koji su glasali za Srpsku naprednu stranku. Dakle, kako se osjećamo svi mi koji smo glasali za Srpsku naprednu stranku u ovom trenutku? Na što to liči da neko ko se ni pojavio na izborima nije, ko nema nikakav program, ko sad pokušava da ruši Beograd ili bilo koji drugi grad, pokušava da bude vlast? Pa nije vlast. Izađite na izbore, osvojite vlast. Da li znate koji su uslovi i koji su razlozi ovog protesta? Pošto, evo, čuli ste i verovatno i vi, videli smo da postoji jedan papir koji ide u krug da bi demonstranti napisali ko šta hoće. S tim da ne postoji zvanično neko ko će da stane pred narod i da kaže koji su, to jest šta je uslov, se završe te protesti. Kažu, svi imaju drugačije viđenje, drugačije želje, vrlo individualno i subjektivne, i onda se dolazi sa nekim zahtevima. Zahtevi su uglavnom protiv modernizacije Srbije. Protiv 5G mreža, protiv... Ima i protiv puteva i protiv svega. Ima i neverovatno... Pazite, ima i ozbiljnih stvari. Mi su zatvorit ćemo autoput, nećemo dati da ljudi rade svoj posao. Kad je to postojalo, molim vas, u Drugom svjetskom ratu? Na što to liči? Dakle, mi smo jedna ozbiljna država. Mostove i puteve zatvoriti. Pa to ne može da se desi. Ali bio je pokušaj da se zatvori put. Autoput Novi Sad. Novi Sad, ali oni čak nisu ni tačno znali gde je taj autoput, pa su zatvorili prema Zrenjaninu. Pa to je tek tragično, kao što je tragično sve bilo u prethodnom periodu i njihovi programi koji nisu imali i njihove priče koje su bile besmislene. I sad na kraju, znate, kad ne možete ništa od toga, kad ne možete mržnjom, vređanjem, ponašanjem koje smo imali u prethodni godinu dana, sve je bila agresija i nasilje, onda se pokušava na ovaj način. Ali ja mislim da građani to dobro vide. Dakle, ono što je važno za sve građane u Srbiji, dakle, nije važno da li su politički opredeljeni ili nisu. Država je jaka i stabilna, država će zaštititi svoje institucije i država će zaštititi pre svega narod Srbije. To je ono što je najvažnije. Mnogi upravo tu govore da oni jesu narod Srbije i to vi i ne demantujete. Nego, da li vi verujete da je ovo već viđeno, da su ovo politički protesti, da su nekako krenuli spontano od naroda koji su želeli da kažu nećemo, budemo zatvarani više? Jasno je svima da su toliko kontradiktorne bile informacije i Svjetske zdravstvene organizacije i naših epidemiologa. To ste imali na početku, na prvom trenutku kada je pomenut policijski čas, vi ste imali jednu malu grupu građana koja jeste se pobunila u odnosu na to kako se država bori sa koronom. Nekako zaboravajući svi da svuda u svetu raste i broj zaraženih i broj umrlih, nažalost, i da je ovo jedan zaista neprijatelj s kojim moramo da živimo duže vreme. Naši ljudi koji panično žele da idu na more, da putuju kao što su i ranije putovali, oni su sad zarobljeni na nekim aerodromima, u karantinima. Evo, javljaju nam se i ne znaju šta će i kako će. Pa znam, ali zaista je bilo vrlo hrabro krenuti u sve to. To je velika avantura. Ti si upozoravala ljude da ne putuju. Prošli put kad sam bila kod vas, rekla sam to je avantura. Jer vi nikad ne znate šta će da se desi sutra. Dakle, da li sutra može se desiti da se zatvori ta država u kojoj jeste? Evo, recimo, sad je juče Mađarska je najavljeno da neće moći da se uđe. Pa, ne znam, nove mere i za Crnu Goru, nove za Hrvatsku neće moći da se uđe bez karantina. Svaki dan se to menja, ali ljudi su spremni na tu avanturu. Oni kao iz nekog prošlog vremena jurišaju. Možda bih ja sad trebala diplomatski da odgovorim da sve će to da se reši, ali ja to ne razumem. Dakle, ja stvarno ne razumem da u ovom trenutku kada je zdravlje zaista najvažnije i kad mi ne znamo šta će se bukvalno desiti za 24 sata u Evropi, u nekim zemljama pored nas, na kraju krajeva i gledamo brojeve kod nas i ova, i ovo okupljanje će sigurno doći na naplatu. Dakle, to je jedan na jedan, to je nemoguće da ne dođe. Dakle, u tim situacijama vi onda kao idete na odmore. Za 7, za 15 dana će rezultati demonstracija da se pokaže. Maksimum za 15 dana imaćemo. A s druge strane, vi imate zdravstvene objekte i kapacitete koji su popunjeni. Vi imate zdravstvene radnike koji su umorni. Dakle, treba to izdržati. To su meseci i meseci rada. Lekari i medicinske sestre da kažu da više ne mogu.
Pa oni rade, ali ja mislim da je to, znate, od marta meseca to je jedan konstantan umor. Od marta meseca nema tu nikakvih odmora, nego se radi preko 20 sati. E onda naravno imate... U skafanderima. U skafanderima, bez nikakvih klima, dakle one nisu dozvoljene. Znači nije to jednostavno i fizički je jako teško i treba to sve izdržati. Pa ako je već to tako, dajte da mi kao društvo koliko možemo pomognemo da bi sutra, kada broj zaraženih bude bio veći, ti ljudi mogli da izdrže taj napor. Bojim se da smo tu negde zaboravili uopšte na tu vrstu humanosti i odnosa i solidarnosti koju moramo svi da pokažemo jedni prema drugima. Ali evo, bio je ovde ministar poljoprivrede Nedimović koji je rekao da po selima i kad je setva i kad je žetva nema korone. Ti možeš da potvrdiš na izgradnji puteva, pruga, iako rade ljudi iz različitih zemalja, da nema korone. Znači, ako se ozbiljno radi tu korone, gotovo... Ne, ako smo odgovorni... Ne, postoje mere zaštite. Da, zaista. Ako zaista se trudimo i te mere zaštite primenjujemo onako kako je to, pošto bi rekli po standardima svim, ja verujem da možemo da dođemo u situaciju koju mi još uvek jesmo u građevinarstvu, a to je da nijedno gradilište ne stoji, da nijedan radnik nije zaražen. Jer nešto zatvoreno zbog korona. Nijedno gradilište nije zatvoreno. Mi smo u martu imali neke ljude koji su bili zaraženi nekim od gradilištima. To više nije slučaj. Dakle, svi ljudi rade. 5.500 ljudi je na velikim gradilištima zato što su praktično hermetički zatvorene da bi ljudi mogli da rade. Jer ako mi sad izgubimo građevinsku sezonu, mi smo izgubili veliki deo društvenog bruto proizvoda. I zato je moj apel svima. Dakle, svi mi koji nismo zaraženi moramo učiniti sve da ostanemo nezaraženi da bi mogli da radimo. Jer ako ne budemo radili, nećemo imati normalan budžet i nećemo moći da funkcionišemo sledeće godine. Ljudi moraju da misle na to. Nije ovo samo pitanje zdravlja, ovo je pitanje opstanka i ekonomije. Mnogi se upravo plaše šta nas čeka na jesen kada se govori o nekom novom talasu koronavirusa, ali s druge strane već većina sada govori, brine se šta će biti u ekonomskom smislu. Zato što ne možemo da ne trpimo posledice. Mislim, mi sada već trpimo. Država će učiniti sve što može, kao što i do sada činilo, vezano dakle i za pomoć privredi. Sve. Više para za interventne i različiti načine uzimanja kredita i različite kamatne stope. Sve to ima jednu vrstu paketa. Ali mi moramo, kao i u zdravstvu, mi moramo i ovde da budemo solidarni. Zato moramo da se čuvamo. Jer ako mi napravimo haos u zdravstvu, dakle u smislu da više nemamo ljude gde da lečimo, ako sistem pukne, mi imamo problem u budžetu dodatan. Evo, predsjednik je upravo sinoć u obraćanju rekao da neće teći med i mleko, ali penzije i plate neće padati u Srbiji. Znamo da su mnoge zemlje u regionu upravo u prvom onomahu, već u martu, odmah snizili plate. To je bila jedna od mera upravo da bi se funkcionisalo za vreme. Evo, vidimo, Terzić najavlja smanjenje plate i u Zvezdi, i u Partizanu se najavlja, čak i fudbaleri. Dobro, ali penzije zaista moraju da ostanu. To je ono što za sada budžet može da izdrži i vezano naravno za plate. Mi moramo da vidimo opet sektore koji su najviše pogođeni. Dakle, s jedne strane kako da pomognemo, a s druge strane sektore koji mogu da doprinesu rastu, kao što je poljoprivreda, kao što je građevinarstvo, kao što su ti manji projekti koji mogu brzo da daju neki rezultat, ti projekti moraju da se forsiraju i to je negde taj balans koji mora da se napravi da bi zemlja mogla da izađe za ovu krizu. I u najgorim vremenima nigde se nije stalo, ni na poljima, ni na izgradnji puteva. Nije se stalo, ali da vam kažem, ova kriza neće biti samo 2020. godina. Mi moramo da budemo svesni da nas čeka i sledeća godina, koja će ekonomski biti takođe jako ozbiljna godina. I zato svi koji mogu da rade, moraju da rade. Ali ako je nešto utešno, to su te prognoze Svetske banke, MMF-a, međunarodnih kreditora koji Srbiji daju dobre prognoze. To nije neka srpska propaganda. Nije. Nema tu srpske propagande. To vole da pričaju oni koji danas se nalaze ispred parlamenta, pa vole da protestuju, pa nemaju nikakav program, pa onda govore evo lažu. Ne, to on kaže Svetska banka i IMF, znači Međunarodni monetarni fond. To su procene i za Nemačku, i za Italiju. To su procene za 186 zemalja sveta. Dakle, Srbija će imati najniži pad društvenog bruto proizvoda u odnosu na ceo region i celu Evropu. Da, imaćemo pad, ali on neće biti kao što je pad tih velikih razvijenih zemalja. Vi imate recimo Nemačku za koju se prognozira preko 8% minus, za celu Evropsku uniju, dakle preko 9%. Nisu još uvek, to su trenutni okvirne prognoze koje kažu da Srbija kao mala država uz ovakav budžet i način kako funkcioniše može da ima najniži pad društvenog bruto proizvoda. Neko odustao od finansiranja
izgradnje puteva u Srbiji. Ne, naprotiv. Ti razgovaraš sa međunarodnim kreditorima, sa najvažnijim bankarima. Kako izgledaju ti razgovori? Ali moram da priznam, niko nije odustao, naprotiv. Vi sada imate recimo Evropsku banku za obnovu i razvoj, Evropsku investicionu banku koju se pojavljuju sa dodatnim predlozima. Mi sada raspisujemo tender za izgradnju autoputa Niš-Merdare-Priština u avgustu mesecu. On se finansira od IBRD-a i od EIB-a po 100 miliona evra. Dakle, ja sam prošle nedelje imala razgovor sa njima. Znači, nigde nema odustajanja kreditora. Kao da nema para. Međutim, oštampano je i u Evropi 1000 milijardi evra. Oni su to javno rekli. Da, ali sad kome će te pare ići? Vidimo sad šta znači to kad je neka zemlja članica Evropske unije. Hrvatska je dobila 7 milijardi nepovratnih sredstava, dobila je 10, možda će 20 ukupno dobiti. Pa sve zemlje Evropske unije su dobile ogroman novac i u prethodnom periodu pre krize... Ali mi posredno deo možemo dobiti. Mi deo dobijamo kroz razne IPA projekte, odnosno IPA fondove. To nije malo, ali svakako nije ni delić onoga što bi imali da smo članica Evropske unije. Mi jesmo na tom putu, mnogo je faktora koji utiču na to, moramo biti svesni također i toga. Je moguće da se obnovi taj euroentuzijazam kad vidimo da ipak ne postoji ni jedna zajednica kao što je Evropa gde se živi tako. Pa ja mislim da građani Srbije negde u većini jesu, zato mi jesmo deo Evrope. Zato i treba nastaviti razgovore u Kosovu. Pa ja mislim da i ovi razgovori koje predsjednik Srbije imao sa Makronom i sve ovo što radi svih prethodnih dana nije samo pitanje Kosova, nego jeste i pitanje članstva Srbije u Evropskoj uniji, pitanje standarda, to sve treba Srbiji i Srbija je dovoljno i snažna i jaka da građani razumeju šta za nas znači evropski put. To ne znači naravno da sada treba da se sklonimo od bilo koga drugog. Naprotiv, mi smo previše mali, ali svakako treba da imamo put ka Evropskoj uniji. Kada je u pitanju Kosovo, ja zaista mislim da bez dogovora i pregovora tu teško je moguće napraviti bilo kakav korak i ja mislim da je to najveća negde snaga Vučića što je Kosovo ponovo vratio za pregovarački sto. Čini mi se da to ranije nije bio slučaj. Da to otvara neka druga polja, dakle ne samo pitanje Kosova, nego upravo... I naravno to, s druge strane, nije neobično da i Sjedinjene Američke Države žele takođe da budu deo tih dogovora. Kad god su Sjedinjene Američke Države i Evropa i Evropska unija radili zajedno, to je moglo da da određene rezultate. Da li povlačite možda neku paralelu upravo s ovim demonstracijama koje su se javile upravo u tom trenutku kada se to ponovo stavlja na pijedestal i kada se ponovo govori o tome i kada opet se Srbija negde trasira svoj put koji je toliko dugo planirala da baš sada postoje ove demonstracije? Pa to jeste udarac na političku stabilnost Srbije. Ima tu pritisaka iz polja, ima naravno i pritisaka iznutra. Ovi iz polja imaju svoje igrače unutra i to tako funkcioniše. Ali ja mislim da su naše službe i da je naša država dovoljno jaka da se sa tim izbori. Ono što je važno, nasilje ne može da postoji. Dakle, postoje različiti politički interes i bit će ih uvek, ali mi imamo i vrlo jasan put. Mi tačno znamo šta hoćemo da radimo u narednom periodu vezano za našu zemlju i za Kosovo. Ali velike zemlje, velike tajne službe imaju svoje ljude, ne samo na ulici, imaju tabloidima i evo već godinama... Koga bi prvo izbacili iz vlade, to je Zoran Mihajlović, kad su i kladionice i tu uvek letiš i onda se to ne desi kao što priželjkuju tabloidi. A to što valjda... Pored SPS-a je Zoran Mihajlović. Da, Zoran je negdje na naslovnim stranama tabloida, s druge strane Zorana radi svoj posao i pravi određene rezultate. Ja mislim da je to jedino važno. Sve drugo su samo tabloidi i više me to zaista... I ne dotiče. I bi se kladila na sebe. Ne, ne volim da se kladim uopšte. Prošli put smo pričali o tome. Ja mislim da je to ozbiljan porok u svakom smislu te reči. Ali to je ono što nas čeka. Formiranje vlade, parlamenta. Dakle, koliko se sada u ovom trenutku o tome intenzivno razmišlja jer vidimo šta se sve dešava. Predsjednik je stalno i na terenu u raznim zemljama. Što je rekao, najmanje će biti u Srbiji, između ostalog, u narednom periodu. Zna se ko predlaže mandatara i vladu. To jeste predsjednik Srbije. Ja stvarno ne znam, mnogi me pitaju kao ko će da bude u vladi, da li će biti ovaj, da li će biti onaj, da li će ovaj da ostane ili neće. Ja stvarno ne znam po imenima, ali i dalje smatram da u odnosu na to šta nas čeka u periodu ispred nas, dakle koliko je teško za Srbiju u narednom periodu, tako treba i da se biraju ljudi. Dakle, ti ljudi stvarno moraju da imaju autoritet, moraju da budu kvalitetni. I bit će i novih ljudi, sigurno. Pa ja verujem, i treba da bude novih ljudi, zato što mislim da je ovoj vladi, da je vladi uvek potrebna nova energija i potpuno to drugačije izgleda kad se formira nova vlada i kad ona krene da radi, ali se stvarno nadam da će vlada da bude mnogo kvalitetnija nego što je ova sada.
Najavljeno da će to biti već sredinom, ako ne krajem augusta. Ja bih volala što pre, dobro ide prvo parlament, pa nakon toga vlada, bit će tu raznih, dobro, bit će tu još naslovnih strana na desetine. Evo, moramo zvati Jadranku Joksimović da ne bude da čuti. Da vidimo da li ona čuti. Ali znate kako, ja sam stvarno jako protiv toga da se meri količina crvenih krvnih zrnaca u odnosu na to da li ste reagovali za Kosovo dovoljno ili niste i broj, ne znam, saopštenja u odnosu na to da li ste lojalni ili niste. Ja mislim, dakle, prvo da autoritet se ne stiče funkcijom, kao što se ni lojalnost ne određuje u odnosu na broj reakcije. I šta si ti radio? Hoćeš ti podneti raport, šta si uradio? To radite svaki put, između ostalo i kada dođete i u emisiju. I ovde, ovde uvek pitate. Uvek, naravno, da hoću. Vidi se šta smo uradili, mislim da građani to vide. Ono što je samo važno, dakle, za kraj negdje da pomenemo, infrastrukturni projekti funkcionišu u ovom trenutku oko 5700 ili oko tog broja, ali tako, ljudi je na terenu koji... 5700 radnika radi na najvećim samogradilištima, mislim, pre svega na autoputima. Svuda se radi. Dakle, ja ću ići za neki dan Sremska Rača Kuzmin da vidim autoput. Danas idem, i to sam s namerom izabrala, da vidim gradilište stanova u Beogradu za policajce. I onako, baš zbog toga što sve to što trpe ovih prethodnih dana, mislim da treba da kažemo, evo, i stanovi se završavaju, to je 650 stanova u Beogradu koje će naši policajci ne dobiti, kupiti, ali po vrlo povoljnim cenama. Negde mislim da je to građevinarstvo uspelo da se podigne u odnosu na vreme gde je bilo. A evo, Zorana, toliki putevi su koridori napravljeni. Obično ste to misli da je to da se lakše ode iz zemlje, ali sada u vreme korone, zahvaljujući tim putem, mi možemo da upoznamo svoju zemlju. Ti ideš tamo gde je kritično, gde su mostovi srušeni, gde su odroni, ali vidiš i nešto što je najlepše u Srbiji. Zahvaljujući tome što si ministarka, obišla si cijelu Srbiju, svako mesto. Šta ti se najviše svidelo? Ovo je preporuka za turizam ove godine. Čekaj, ali evo, preporuči. Preporučim, istočna Srbija je prelepa Srbija. Donji Milanovac, Kladovo, Golubac, to su najlepši delovi Srbije. A onda opet, mislim, ne mogu da kažem, prelepa je Vojvodina, dakle, od Subotice, Sombora i svih onih drugih delova. Ali ovaj deo istočne Srbije sa tim šumama i tim rečicama, to je božanstveno. To je prelepo. I zato mislim, tome će se recimo raditi negde oko 300 km brzih saobraćajnica. Mi ćemo moći dođemo do Kladova, do Golubca, do Donjeg Milanovca, Negotina, mnogo brže nego što je to danas. Nije baš uvek tako jednostavno i brzo doći. A istočna Srbija je Bogu iza leđa, recimo, teško je doći Rajačke Pivnice, Rogljevo. To je fantastično, ali treba stići tamo. Pa ja mislim da u narednih nekoliko godina to će da se... Evo, predsjednik Vučić je obećao, kad smo bili u poseti, da će napraviti put i taj put je i napravljen, valjda. Pa sve što smo obećali, mi smo to i uradili. Sve što je predsjednik rekao, zaista jeste završeno. Ali to je osnova svega. Dakle, ja kada sam išla sada da vidim taj put do Žagubica, Majdanpek-Žagubica, pa znate šta, 2 sata sam putovala. Nije to baš tako jednostavno. E, sada za, verujem, 3 godine mi ćemo imati brzu saobraćajnicu i to će onda izgledati mnogo... Gde ti se toliko dopalo da si ostala još jedan dan? Nigde nisam ostala još jedan dan. Nije bilo vremena. Kako? A gde si htjela da ostaneš? Golubac je mesto koje je po meni prelepo i Donji Milanovac. To je božanstveno, stvarno je lepo. Lepenski vir, mislim, sve mi se sviđa. Evo, dolaze jedriličari iz Nemačke brodovima. To je za njih destinacija, tu je Dunav, pored Golubca, najširi. I oni tu sa svojim jedrilicama jedre. To je za njih. Znate šta, nas je malo ovaj virus i ova korona pomela u svemu tome, ali mi zaista imamo takav skok i rast turizma da je to neverovatno u odnosu na prethodnih nekoliko godina. Nije samo to Beograd, nego upravo, dakle, istočna i zapadna Srbija i centralna Srbija, to su delovi Srbije gde dolaze stranci. Od kineskih, dakle, turista do nemačkih, do Britanaca, dolaze u Srbiju. Gde se najbrže stiže do neke lepote, zahvaljujući putevima? Pa ja mislim da se od centralna Srbije, znači tu negde prostor od Bajine Bašte, možda ako dolazite nekim drugim putem, nije baš sve to još uvek jednostavno, kako bismo želeli. Zlatibor sada, pošto sam bila i toliko pričam o njemu, zbog Miloša Velikog, za 2 sata i 40 minuta. Čak sam, ali govorimo o nekom špicu, nekom vremenu, dakle, to Čačka... Ali Ovčarsko-Tabasko, kako ispravlja, za čas može da se stigne. To je prelep. Čak se meni dogodilo da dok smo bili na odmoru, ćerkica mi imala priredbu za vrtić i bilo nam je žao da to propusti. Mi smo ujutru i sa Zlatibora došli u Beograd, bili na priredbi i vratili se na Zlatibor. To nekako ranije kada govorimo da treba se putuje po 5-6 sati. Za moj ukus Zlatibor ima previše ljudi, ja volim ovo malo mirnija mesta. Može da
pobegne u šumu. Ministarka, hvala vam najlepše. Čuvajte se. Mi pratimo ovu situaciju, naravno, i nadamo se će biti samo bolja situacija. Hvala. Hvala vam.